nedavno je boleševa došla na Čenginu promociju, a našeg Noleta nervira kada Aleksandra bolesna mora i da radi. Kad sam bolesna i kad mi je nešto, jel da? Da. Pa moram, šta ću? Prosto nikoga ne zanima da li si bolestan, šta si, kako si, njima je bitno da si ti nasmijan, da uveseliš taj narod, da budu veseli večeras, da budu zadovoljni, srećni, nasmijani, tako da tu svoju neko to što se meni dešava, ja to ostavim kod kuće, pa opet kad se vratim kući mi nije dobro nekad. Sad sam odlično, hvala Bogu. Kako ti je bilo kod Čengi na promociji? Evo, večera su specijalno tamo, gledat ćete, slušat ćete. Jako se radujem što su došli, Čenga i njegova lepša polovina, ali bilo je prelepo, stvarno je bilo prelepo. Ja sam bila malo zdravstveno tamo nešto, ali sam se provela svakako super, odlično sam se provela i ostala sam do skoro samo kraja. Nakon dueta sa Andreanom Čekić, Aleksandra Mladenović snimiće duet sa svojom kumom Vanjom Mijatović. Meni posebno zanimljiva situacija je da sa kumom Vanjom spremaš nešto. Tako je. Kuma i ja ćemo posle izlaska mog albuma da ja izbacimo jedan bombastičan duet. I mnogo se radujem tome i neću puno da otkrivam dok sve ne bude kako treba da bude. Za sada je to u planu pa ćemo videti. Možeš samo, evo, nemoj ništa da mi otkrivaš, ali bar da li će biti onako upola ludački kao sa Čekićkom? Pa hoće, svakako bit će to življa pesma i brža pesma i pokušat ćemo da, da donesemo na taj neki ludi način, ali vidjet ćemo. Prošle godine Mladenovićeva je nasela na prvoaprilsku šalu, ali ove godine je bila promućurnija od našeg Noleta koji je tu šalu i smislio. Naime, nije poverovala u činjenicu da su se zbog nastupa posvađale kume Aleksandrine Dobre Dugarice, Katarina Grujić i Andreana Čekić. Kako kume možda posvađa jedan nastup? Pevaju u isto vreme, mislim u isto veče, Grujićka i Čekićka par stotina metara jedno pored druge. I sad su počele da se svađaju čija publika će da dođe. Ko je počeo da se svađa? Evo malo pre sam, oni se posvađaš. Taman posle, nemoj tako da pričaš, to nije istina, nema šanse. Evo malo pre sam... Dobro, kad ja budem čula, onda ću ti odgovoriti na to pitanje, ali mislim da se nisu posvađali i da i Andreana ima svoju publiku i Katarina ima svoju publiku, dovoljno toliko da obe napune svoj klub tamo gde radi. Dobro, ti znaš da je 1. april, a zaboravila si prošlu godinu. Pa ja malo pre kažem, trudna sam, pošto su mi rekli, moji iz benda dobili su 3 miliona na, ne znam, igrali su neku lutru, nešto. I ja kažem... Ne treba im baš... Ne treba im baš... Pa dakle, turista baš malo pre kaže, ne treba mi ništa, ne trebam da radim sad s tobom. Ja kažem, pa dobro, ako si ti dobio 3 miliona, onda sam ja trudna. Jel možete vi njoj date baš sučac? Da vi podelite se u mamu. Ne možete? Naravno. Nismo uvek sve bratski delili. Ne, ozbiljno, kako komentariš, evo sad, ja ću pričati i sa Grujićkom i sa Čekićkom, ali par stotina metara jedna pored druge, ima tu i iste publike, ko će se odlučiti za koju, već imam najavu da je puno i jedno i drugo, mislim, nema tu šta da se svakako, priča. Svakako, naravno. Ali, kako to je, to je onako zanimljivo malo, pa posle, bude posle one poruke, kao ja sam imala, meni je bio pun, puni se pre i meni pun, Ne, vidi, to, one su ostvarene. Obe, u svakom mogućem smislu, tako da nisu sujetne ni jedna ni druga i prosto mislim da nema prostora za tu priču, da li je bilo kome, kako, ovako, ovome i prosto nema prostora da se uopšte priča o tome jer su obe ostvarene, uspešne i velike zvezde. Kupuj majko cipelice što imaju potpetice, dragi visoko jelika, hoću ja. Poželjela nam se na svoju kilažu prije jedanje noću i otkrila kako se suprotstavila kilogramima. Treniram, vidiš da treniram. Ovo je sa juga, ti si kraljica juga. Hvala ti. Ti si kraljica juga i ima još jedna gospođica koja je broj, ne mogu kažem ni broj dva, kakvi broj dva. Dobro, nećemo o tome. Što je nas i ona to? Dobro, što se tiče toga da ja treniram i radim punom parom na svom izgledu, pa se i nadam lepšem i boljem rezultatu. Još bolje mislim, nego sada.
Ali, otkud vremena za sve to? Obično svi izvođači kukaju, kaže, nama je trening bina, nama je trening nastup, nama je trening... Slažem se, ali prosto moram da se nateram jer sam počela mnogo da jedem. Ja sam stalno gladna, ja ustanem u 4 ujutru da jedem. Ja legnem da spavam u 1, ustanem u 4 da jedem. Znači, ja sam stalno gladna, ja samo maštam. Legnem u krevet i ja kažem, dobro, sad si pojela ovo, sad nećeš više ništa. I onda nastavljam i dalje, jedi, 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 jedi. I kad sam shvatila koliko sam se ugojila, onda sam morala da malo to presečem i da se malo bavim zdravijom ishranom i da imam neki režim.